Biće to deveti rock koncert u organizaciji Kulturnog centra Topola. Prethodnih godina je koncert održavan uoči Vidovdana. U posljednje 3-4 godine zbog loših vremenskih prilika bila je slabija posjećenost uprkos kvalitetnim učesnicima. Zato je doneta odluka da se ove godine rock koncert održi istovremeno sa skupom bajkera 25. augusta na Oplencu. Pa smo ove godine rešili sa našim motoklubom Oplenac, koji organizuje skup bajkera na Oplencu 25. i 26. avgusta, i tu se pojave od 500 do 1000 bajkera, a oni već gore i oni prave slična dešavanja, pa smo onda rešili da se udružimo i sredstva i fizičku naše ljude i da to napravimo ta dva dana gore. Za sad samo znam da će svirati Osvajači i još neke grupe iz Topole i iz okolenči, dva dana divnog programa. Biće to lep doživljaj i mislim da će ljudi u tom ambijentu i možda više i naših izaći gori, jer znate, ono, ipak je to neka šarenolika skupina, tako da mislim da ćemo ove godine sa tim koncertom baš onako imati pun pogodak. Kada su aktivnosti Kulturnog centra Topola u pitanju, u toku su pripreme za festival Duo Drame, koji će u septembru u Topolskom bioskopu okupiti pozorišnu publiku. Festival Duo Drame od 3. do 7. odabrano je 5 predstava. Igor Đorđević odabrao, žiri Nebojša Bradić, Ana Sofrenović, Željko Hubač. To su 5 eminentnih predstava, Madlenjanu, Matelje, Kolona, zaista su tu vrhunski glumci. Biće to doživljaj zaista za sebe. Na otvaranju ćemo imati jednu premijeru ovde naših lokalnih glumaca uoči zvaničnog početka i zadnji dan kad je dodala nagrada, također imat ćemo neku predstavu koja nije u takmičarskom delu, ali kažem vam, svake godine sve više naroda i pomalo i više sponzora, što je veoma važno, tako da mislim da to privlači pažnju drugu, privlači sve više pažnju medija. Nama je cilj, opet se vraćam, da mi formiramo publiku od ove dece, od ove mlađe omladine, i sutra, znači, kad dođete imate publiku formirano, a ne da se uslovno brinete kao mi što smo za Duo Dramu, ali hvala Bogu ide to fino i sala je skoro uvek puna i svake godine vidite, sami možete vidjeti da su sve bolje predstave, eminentnije kuće i tako dalje, što iziskuje to i određene i finansijske napore i tako dalje, tako da smo već ovaj sponzor obavestili, trudimo se da ih obiđemo, da pomognu, mi to sami zaista ne možemo. Kolikim budžetom raspolažete i u tom smislu koliko je značajna ta pomoć sponzora? Kako da nije znam, budžet opštine nam negdje dono oko 500.000, sve ostalo snađemo se, tako ulaznice i sponzori, znate. Sad možda reći neko i to je malo i mnogo, ali 5 vrhunskih predstava, onda imate i žiri, i selektora i ostale prateće aktivnosti koje iziskuju neke troškove, mi se ne širimo van gubera, ne trošimo bez veze, ne idemo, ne znam, na neke silne i gala večere i sve tu fino organizujemo u našim vinarijama, hvala im, ovde kod nas u holu, znači trudimo se da budemo skromni, ali trudimo se da i ti glumci kad dođu do polu ne odigraju samo ovde ili odemo na večeru, nego da budu malo s tim ljudima ovde, s tom decom koju interesuje i nešto pitaju, da se slikaju, i to je jedna, održimo neku glumačku radionicu, znači da napravimo nešto, da ne bude samo ono je došla odigrana predstava i doviđenja. Znači, trudimo se da to stvarno bude doživljaj za pamćenje. Kulturni centar Topola aplicirao je kod resornog ministarstva za sredstva za rekonstrukciju zgrade bioskopa, ali ona nisu odobrena. U kulturnom centru kažu da je zgrada u lošem stanju i da će najverovatnije morati za to da se izdvoji novac iz opštinskog budžeta.